Dobar dan svima. Ja sam Marko Miketić, vaš novi direktor marketinga. Samo da nemojte ništa vi prekidati, vi svoje radite. Samo da vam kažem da sam ja novi direktor marketinga i došao sam evo malo da promijenimo. Morat ćemo napraviti neku restrukturirat ćemo firmu i ja se moram zato upoznati sa točnim ovim planom rada i šta se radi, jel tako? Tako je. Dakle, evo, već znam, ovo je profil, ko na Fejsu profile, tako, čega je to? To je šta? To je aluminij, pa normalno da je aluminij, šta će biti? I vidiš ti kako se to sklopi onda u vrata, jel tako? Tako je. Šta je to? To se vari nešto, jel tako? Tako je. Vidite kako ja znam, znači vari se nešto, ide struja i to se zavari, pa da. Ovdje imamo, znači ovo je sklapanje, jel tako? Tako je. Ovdje ide u vrata i to ide onda, da. Jel ovo pila? Tako je. Pila, normalno reže pila. Zašto je sve po podu, to steja malo. Jel se radi puno? Tako je. Evo pila, evo ovo je recimo mala pila. To vidim na prvu da je mala pila. Ima tu još strojeva ima. Znači ovo je to, da, to je to, ovo je to. To treba malo ljudi sve počistiti, to ne može ovako to. Aha, evo ovo je znači sirovina, jel tako? Tako je. Ovo je, pitaj Boga šta je ovo. A šta ima ovo? Samo vi radite, nemojte se vi obazirati. To kad se ispili, jel ima neki usisač da se to malo počisti? Dobro, nema veze. Glasna je ta pila, nema veze, mi ćemo kupiti tišu pilu. Sad ja ne čujem ništa. Dobro je neka, glavno da ima, jel tako? Tako je. Da ima sirovine, da ima... Aha, tako, treba uvijek počistiti za sobom. Tako je meni baba govorila isto. Moramo napraviti jedno, mi moramo izaći malo na ta tržišta i to. Treba sve to restrukturirati. Evo pili. Jel znaš ti onu poslovicu 3 put mjeri jednom pili? Tako je, stari ljudi kažu. Tako je. Dobro je to, dečki. Dečki, to je odlično. Samo malo ta higijena, ovo nema sve ta, kako se to zove ova strugotina. Nemojte da neko to proguta, ali nešto ipak je to aluminij, jel tako? Tako je. Dobro. Tamo još moramo se kratko dogovoriti, znači jedan kratki sastanak, ako se možete dajte nek svi dođu. Gdje je ovaj dečko? Dođite, molim vas. Zdravo svima. Molim za malo pažnje, drago mi je da ste se evo svi okupili, ovo je važno jer krećemo u jednu novu fazu firme Fenestra, imamo novog direktora marketinga, znači to sam ja, Marko Miketić, možete mi se slobodno obratiti kad god želite i ja ću malo uvesti neke nove stvari da bi firma napredovala, da bi povećali promet. Dakle, ja vas molim, s obzirom da već sutra sam zvao 3-4 televizijske kuće da dođu, da sutra svi budu u čistim majicama sa znakom firme. Nemojte da su majice prljave, nemojte ovo da su bare ovdje ispod pazuha i to, nego da mi budete pic. I proizvodni pogon da je ko staklo. Znači da se sova strugotina, da se to makne, strojevi nek se očiste, ofarbaju na novo ako treba, sirovina da se složi to, jer mi moramo ljudi izaći na strana tržišta. Mi ne možemo ovo samo raditi za susjede i za Hrvatsku i za ne znam regiju. Mi izlazimo u Italiju, izlazimo u Njemačku, u Švicarsku i tako dalje. To će staviti malo veći zadatak na vas. Znači, kako se radi? Od 7 do 4, jel tako? Tako je. Sad će od 7 do 4 radimo punom parom, ali od 4 sata, od 16 sati imamo ovdje tečajeve stranih jezika. Učite lijepo od 4 pa do 6-7 sati, šta vam je to? Još 2-3 sata da se nauči talijanski, da se nauči njemački i da možete kad god neko bude zvao tipa iz Njemačke, guten tag, wir brauchen Fenster, da znate šta govori. Jel tako? Tako je. Ja mogu sad reći da ako neće plaće biti veće 30%, evo, tu me reži. I to do Božića. Ništa, samo vi nastavite, nemojte ništa prekidati. Nove majice, hlače, sve da ste ko prava vojska. Ajmo. To je to. Što ti tu radiš? Ha? Što ti tu radiš? Radim, ja sam od 7 tu, ja sam njima već sve, mi radimo restrukturizaciju, ne brini ništa, ja sam opet sutra u 7, sve oni znaju dečki, samo vi radite dečki. Ma znači nema kod mene mrt, pa bit će to ko pišća kad ja postrojim, razumiješ, radimo billboarde. Leksane, brate! Radimo Igranka iduću subotu. Leksane, tebra! Ajde, mrši ti, Lekson. Dobar je čovjek. Ja, da.